Zamisli i napiši ljubav na mrtvom jeziku. Pročitaj je unazad, to je neizrecivo. Svako od nas jedno bude trn u oku jednoj ptici, puštajući krik u očaj, a ne u let kroz vetrove slobode. Svako od nas bude jednom trnu u oku jednoj ptici rušeći gnezdo pre oluje. Svako od nas bude bar jednom trn u oku jednoj ptici lomeći krila pre nego što je i zamislimo. I boje koje nas očekuju iza jutra i promene. Promenila si se, skratila si kosu i više u njoj ne stanuju strepnje i šekivanja, ubrzala si korak i kolena ti nisu više mala da bi stala u šake. Promenila si se, više te nema u bioskopu još od Svetih planina kada smo na kraju filmu u tami, stegnuti, verovali u Boga najviše na svetu. Promenila si se, više ne pušiš, ne nosiš kožu i imaš alergiju na bižuteriju. Znam to, a zadnji put sam te video, možda te nisam video nikad. Svako od nas dvoje bude nekad trn u oku jednom detetu, jer grlimo prazninu koja visi sa nas kao ofucani džemper. Svako od nas dvoje bude bar jednom trn u oku detetovom, jer smo kolevke punili lažima o bezbrižnim godinama. Svako od nas dvoje promenila si se. Više ne kucaš o drvo sasušeno kao oko, 3 puta da zlo ne čuje, ni đilkoši više ne zvižde za tobom, dok sa prelepim egom podlakćena se sjuriš niz ulicu. Promenila si se, sijaš drugačije, možda kao sunce koje zalazi, možda kao želja koja se nikad neće ispuniti, kao žena koju treba podhitno zaboraviti. Nisam te video odavno, ali znam tvoje promene, jer sam bio ptica koja je letela tvojim poslednjim nebom pre nego što je nestalo u tvom svetu. Znam jer sam bio trn u oku nekom malom detetu kome je zabranjeno da odraste. Genijalno.